Nije mi jasno. Pisoar u redu, a ja pišem u cipelu. Profesore, sve je relativno, kao i naš dug. Jeste donijeli sve pare? Pa, nismo. Kažite mi, kvalifikacije. Profesori univerziteta. Specijalnosti. Etika. Noća su se sve zvezde složile za mene. Estetika. Gdje si bila? Šetala sam se po čistom vazduhu. A gdje si ti bio? Ja sam je pratio. Šta ti imaš da je pratiš, valjda sam mladoženja ja? Znači, nekvalifikovan. A takvi se traže.